Dobar dan. Dobar dan. Vi ste nadzor na gradilištu, ili tako? Nadzorni organ za građevinske radove, da. Vaše ime i prezime? Neši Dragan. E, samo da kažem, mi pratimo razvoj događaja ovde. U kojoj fazi sve ovo, šta se danas radi? Pa danas imamo konkretno da radimo šalovanje za nastavak šipova, znači za srednje stubove. Evo, tu možete pogledati, ovde imamo i oplatu za oporce. Vršimo malo kontrolu svega što je do sada izvedeno. I to je to uglavnom. Ide u dinamiku, jel dinamika se poštuje za sada? Pa dinamika se uglavnom poštuje, mada imamo problema. Vidite sami Nišava šta nam je malo uradila, napravila neku malu... A odnela je ovaj bedem malo. Sve ćemo to regulisati, znači. Ne znam sad kakav vikend predstoji, vi možda bolje znate. Znači, pa bit će i kiše. Kako je, šta se treba se šoluje, a potom beton, je li tako? Betoniramo stubove i nastavljamo kasnije sa poprečnim gredama, glavnim nosačima, kolovozna ploča i tako. To šolovanje je sad gde, na kojim šipovima? Na pazarskoj strani, znači.